Ima jedna jako važna sprava bez koje se danas ne može živjeti. Sigurni smo da svako od vas ima tu spravu. Njome se obeležavaju razni važni momenti. Mi ne idemo na put bez te sprave. To je naš fotoaparat i on beleži sve naše avanture. Može biti krupan ili sitan, duša mu je drugi, duša puna. Osjetljiv je na dodir i neznanje, zaposlen od jula do juna. Voli samo spretno rukovanje. Moj fotoaparat ima najzanimljiviji zanat. U njega stane emocija roj i slika raznih važnih velik broj. Moj foto je pravo čudo, on se provodi uvek ludo. Za sve poze je pravi guru, uvek spreman za avanturu. Bio je na rođendan 200, i još uvek ostalo mu mesta da se šeta po morskoj plaži ili na skijama zabavu traži. Sad već broji gde sve nije bio i kako mu se jednom plic pokvario, dok je kovao plan da ostvari san i poseti